Kada se pomisli na darivanje i na poklon ženi, obično se kao prva asocijacija razmišlja o cveću. Znam da kod ovakvog buketa nedostaje onaj wow efekat, kao kada se recimo primi buket crvenih ruža atraktivno spakovan u neku korpu ili kutiju cilindričnog oblika. Međutim, što se mene tiče, uvek ću se daleko više obradovati ovako jednoj sadnici, ma kako ona skromno delovala, nego rezanoj ruži. Mnogi se neće složiti sa mnom i reći će da nisam romantična. Međutim, kada ovakva ruža doživi svoju punu raskoš, odnosno visinu od desetak metara i okiti se pupoljcima, e onda ćemo se ponovo videti pa pričati o tome ko je romantičan, a ko ne. Dakle, da se ja pitam, uvek bih nekome pre kupila nešto što je živo i što će godinama da nas raduje, a osobu koja posmatra ono što je dobila uvek da seti na onoga ko je s ljubavlju to i poklonio. Znam da su ovako spakovane kao bebe u peleni, odnosno u bele najlonske kese, daleko od atraktivnosti, međutim, ono što u sebi nose je daleko dragocenije od bilo kog rezanog cveta. Dovoljno je samo baciti pogled na sliku kako će to jednog dana da izgleda i odlučiti se uvek za ovako nešto. A sam efekat ne mora da bude ovako prozaičan, već ukoliko se malo potrudimo pa skinemo ovu najlonsku kesu i ovaj selotejp, može i od toga da se napravi zaista simpatičan poklon. Sa sadnice sam uklonila onaj beli najlon i biljku ubacila u emajliranu posudu, a sada ću, ukoliko mi on prethodno ovo ne obori, odnosno ne prevrne, da to na neki način još dekorišem, jer je koren, odnosno čitav taj sistem, dublji nego što je ova ovde posuda za mleko. Venac od belog luka sam provukla, odnosno spojila krajeve, baš kao što je to slučaj sa nekom narukvicom, na primjer. I sad ću to samo da zategnem. I ovo je jedan od načina na koji može da se kao prezent nekome pokloni ista ona sadnica. A sam poklon će uz biljku sadržati i posudu u kojoj će se kasnije jednog dana servirati i taj sok od ruža kada bude došlo vreme za to. Ili ovako nešto, crveno na radost. Crvena ruža spakovana u crvenu posudu za mleko, pa još ukrašena ljutim papričicama. Što se mene tiče, ovo je savršen mizansen za jednu sadnicu ruže. A ako u šetnji kroz šumu znamo gde se nalazi skriveno blago u vidu mahovine, onda za oblačenje, tapaciranje i dekorisanje poklona neće biti nikakvih problema. Mahovina je tu, ruža takođe, samo ću sa nje skinuti ovu zaštitnu foliju koja je čuvala ovaj sloj piljevine da se ne raspe. Pokušat ću piljevinu da zadržim na jednom mestu, a onda na nju bukvalno da namalterišem, odnosno da nalepim poput blata oblačiće mahovine. Sad kad je sve ovo umotano u jednu zelenu bombicu, da bi stajalo, upotrebila sam žicu. Obmotala sam spiralno ceo ovaj ovde deo i sad ću, da se to ne bi videlo, bar ne na prvi pogled, iskoristiti ove male delove mahovine koje ću jednostavno da pritisnem na ova ovde mesta gde se vidi. A imam i asistenta. Mahovina će daleko bolje
da zalepi ukoliko je vlažna. I zato sam ja iskoristila posudu u kojoj se skuplja kišnica, a kako je hladno, evo vidi se po tome što još uvek ima leda. Tek je početak marta, sasvim je prirodno da dani budu hladni. E pa ti moraš biti u centru pažnje, to je neverovatno. Isprljećeš se skroz. Vidimo se jednom nedeljno i onda nije čuda što se tako uželimo jedno drugog. To sada izgleda ovako. Ova zelena žica se uopšte ne primećuje, zato što sam te praznine popunila sitnim delovima mahovine, kako bih maskirala žicu, a sve će daleko bolje da slepi ukoliko sa obe ruke ovo stisnem, a mahovinu dobro isprskam vodom. I to tako ostavim do sutra, kada je vrijeme za poklanjanje. Bukvalno ovo sada izgleda kao kokedama. Živi organizam unutar postelje od mahovine, kao gnezdašce u kome se nalaze ne slavuji, već biljka. Ovi novi klinci bi verovatno rekli da je mene kao i mnoge pregazilo vreme, jer mislim da knjiga nikada neće izaći iz mode. Odnosno da će ona uvek predstavljati pravi, siguran, provereni poklon za onoga ko voli da čita i saznaje nešto novo, a jedna od takvih je za sve ljubitelje baštovanstva koji malo znaju o biodinamici upravo ova. Vrlo praktičan i sveobuhvatan priručnik, ova knjiga sadrži sve ono što je jednom početniku, ali i iskusnom vrtlaru neophodno da bi na biodinamičkim principima zasnovao svoju baštu. Pre svega povrtnjak, odnosno gajenje voća. Kako su ljubitelji baštovanstva, uzgajivači hrane, bilo da to rade iz hobija ili i profesionalno, uvek gladni novog semena, to će bilo koja neobična vrsta, nova, koju nisu uzgajali, izmamiti osmeh, odnosno biti pravi odabir za poklon. Pa ko je u prilici da do takvog neobičnog semena dođe, ne treba da časi časa, jer je to zaista pravi način da izazove ogromnu radost kod ljudi koji, kako rekoh, gaje svoju bašticu. I tu ne mislim samo na neobične sorte povrća, već i recimo na neobične načine uzgajanja, kao što je, na primjer, ovo seme koje je postavljeno na traci. Ne treba sami da ga razređujemo, jer je ono već postavljeno na papirnoj biorazgradivoj traci koja se jednostavno samo razvije i položi na zemlju, blago pokrije substratom i zalije i prepusti se prirodi da odradi svoje. A u ovoj kutiji se nalazi poklon koji će obradovati svakog baštovana. U pitanju su gumene čizme. One nikada ne izlaze iz mode, pre svega zbog svoje praktičnosti, jer ove čizme su poznate po svojoj udobnosti, izdržljivosti, odnosno dugotrajnosti, sposobnosti da balansiraju temperaturu pa nam se noge u njima neće pregrevati i, što je najvažnije, lakoći obuvanja, odnosno skidanja sa umornih nogu. Tako da je ovo prava stvar ukoliko se razmišlja o poklonu za osobu koja dosta vremena provodi na otvorenom, odnosno u kontaktu sa zemljom. Ko nama koji gajimo biljke stalno nešto treba, jer smo uvek gladni novog cveća, a to vuče za sobom potrebu za novom opremom, alatom ili mestom za njihovo uzgajanje, onda su nam praktični pokloni od najveće koristi. Jedan od takvih je ovo što sam ja upravo dobila, a to je mini staklenik koji će biti naročito koristan u ovo predprolećno vreme kada je seme već spremno da se rasađuje. A osim što će biljke imati gde da se baškare dok ne dođe vreme da se presade u baštu, ono što se dobija ovako jednim poklonom je mogućnost da se teleportujemo u detinjstvo, jer je ovo neka vrsta Lego slagalice za odrasle.
Naravno, to što puno vremena provodimo umazane zemljom nikako ne znači da nismo istovremeno i negovane i da o tome ne vodimo računa, pa će jedan ovakav kozmetički pribor spakovan u kutiju koja kasnije može da posluži kao spremište za alat, na primjer, biti zaista poklon koji nijednog baštovana, odnosno baštovanku, neće ostaviti ravnodušnom. Tu su razne divote za specijalno ogrubele ruke. A ispod toga se krije još jedan sloj u kome se nalazi ono od čega će nam ponovo poći voda na usta. Dakle, ovo je pun pogodak ukoliko se razmišlja o osobi čiji je hobi ili posao bavljenje biljkama.